Коридори. Добър ден. Ајде луѓе да чуеме овде шта прича. Тишина. Да видим овај. Долази проектант. Проектант не долази, долази надзор и изводиш радове. А где се он? Кад ќе доќе? Стижови. А кој долази званично? Јас сум дошол званично испред коридора Србија. Испред коридора? Да. Како се зовете? Јас сум новинар и питам. Добро, имате право. Стеванович Војк. Добро. А кој долази још? Чисто знамо кој долази, нешто више. Реко сам, долази надзорни орган и долази од Горнич Вечер Радова. Надзорни орган је испред кога? То им кажете? Испред Ептиса. Ептиса, знате ли шта је Ептиса? Не знам, ја не знам. Објасните људи, то је то и то. Ептиса је акредитована фирма која врши стручни надзор. Тако је. Тако је, консултант, тако је. Је сте сад разумели? Једен аплауз, ајде! Ето. И ови, ко су други? Rekao sam već, gospodine. Ako, kažete još jednom, nije problem, ja se izvinjavam ako me ne razumije. Nemam razloga, ja se izvinjavam, nemam razloga. On nije čorav ovdje. Jebe, napeta situacija, to je prirodan proces. Pogledajte gdje je kamion pocepao gumu. Evo ovdje. Evo, pogledajte. Evo, tu je gumu pocepao. Pogledajte. Kaže se mi milađa. A trebalo se da proširja, ne da suze. To je logično. A oni su, što je postoje... Postoje norme za ovaj put koja je širit. Recite mi. Ne mogu da znam. Postoji validna projektna dokumentacija sa izdatom građevinskom dozvolom. Pa dobro, koja je ovdje namenjena širina? To je norma po kojoj se izvode radovi. A koja je ta norma, recite mi. Širina kolovoza je promenljiva. Promenljiva? Da. Odlično, onda ćemo na 6,5. A koji je minimum? Koji je minimum? Ovo širina kolovoza. Ajde, postoji neka norma. Minimum je 4,5 cm. A promenljivo je do 6,5. Pa ne, samo da znamo koja je norma, ništa nije problem. Ako je ovo norma, da se mi lepo povučimo da ne gubimo vreme. Ako ovo nije norma, onda bi trebalo da napravite bar normu. Minimalnu normu. Put je bio 6. Živimo tu svaki dan. Postoje mnogo nelogičnosti na ovom putu, razumete? Moja uloga kao profesor novinara je da spojim njih i vas. Da vi meni kažete da narod zna šta se ovde događa. Ja nemam nikakve zle namere, osim da narod zna informaciju. To mi je zadatak. Rekao sam vam, radovi se izvode u skladu sa projektnom dokumentacijom i izdatom građevinskom dozvolom. Postoje neka cifra. Broj. Broj, matematički broj da mi opišete koliko treba da bude širina, prosto je jednostavno ospitati. Postoji broj koji je kontrolisao neko koji je radio tehničku kontrolu projekta. Koji je zadužen i merodavan, kompetentan za to. A ukoliko bi trebalo da se nešto menja, šta treba da se uradi? Mijuk je napisao juče šta treba da se uradi, ali vi kažete ljudima. Mijuk i ja smo mnogo dobri prijatelji. Sad je ljut na mene što sam ovdje. 5,5 metra, 5,20, 5 metra, 4,5 metra. Ne znam gde su. Hoćete da vam kažem šta piše u pismu. Da ukoliko treba da se ovo menja, treba menjati građevinsku dozvolu. Ako se menja građevinska dozvola, kažite ljudima koji je postupak. Ima mnogo posla tu. Ukoliko se menja ovo, treba da se menja način ugovaranja, gospodin. Tako je. Rehabilitacija puta se radi u skladu sa zakonom o putevima. Tako je. Rehabilitacija gde je jasno definisano koji su radovi na rehabilitaciji puta. Tako je. Tu proširenje nije predviđeno. A zašto ste nam skratili put, pošto nije bio? Vi ste ga skratili u probitnom stanju. Možemo da ga bio širi. Jesu svi stigli koji treba? Svi su stigli. Pozovi Viktor. A, gospodine, dobro dan. Ja bih da izbegnao ovdje. Da, ne, sad ćemo da... Pozovite Vasića, pozovite Coleća, idemo ili kod nas. A dobro, ovdje Vasića Colić neće da prolaze, ovdje prolaze građani Pršavca. Gospodine, Vasić ne poznava pirotski ljudi, ovi sirotinju. Da. I te problematike. To je njegovo koje je trebalo onda kontroliše skoro svaki dan kako se... Ne, ne trebalo, nije njegov posao. Nije njegov posao. Nije njegov posao. Ajde ovi ljudi neko objasne šta treba da se radi. A da li je moguće? Ja ovako imam jedan predlog, ako se vi slažete. Mogu li ja da kažem? Čekaj, Dedo. Čekaj malo. Neka kažu, došli su da kažu. Evo ovako, ja imam sad jedan predlog. Da svi zajedno popričamo ovome, ljudi će da kažu njihovu priču. Tako je. Ono što mi imamo kao primjer, mi ćemo da iznesemo i da probamo da zajednički nađemo neko rješenje. Ja molim gospodina Punovića kao jedinog prisutnog iz medija
da razgovor, pošto će da bude otvoren razgovor, da se ovaj sastanak ne snima, a da nakon završenog sastanka... Ne, gospodin mora da snima. A, ne, predstavnici, ne, snima. Znači, vidite ovako, ako hoćete vidjeti i sami da ljudi... Mene su građani izvali, dođem ovde i ja nemam razloga slanja. Ako, nakon završenog ovog sastanka i dogovora sa ljudima, ljudi će da daju izjave za vaš medij, ako je potrebno... Ja tako ne funkcionišem. Ja živu reč hoću da snimam. Da, ljudi prosto ne dozvoljavaju da ih snimaju. Da li ste me ljudi zvali da dođem? Jesmo. Pa što ima smetnje? Što mi ništa ne krademo, nikog ne smo ubili? Što da bude skriveno to? Čovjek, da se zna šta su, što da bude šta rekao, ne, posle nismo rekao. Ja sam na dužnosti kao i vi. Surovi profesionalac. Pa dobro, evo snimat ćemo mi onda. Ako on ne može da snima, snimat ćemo mi. Na kraju će sad oni da se povuku, da odu u kancelariju, mi ćemo da odu u kancelariju da pričamo. Pa dobro, mi ćemo da zaustavimo put, mi ćemo da dozvolimo da idete. Kako hoćete? Čekaj. Vaša stvar.